Dok su mnogi bili na uranku, članovi sindikata tradicionalno na protestu u borbi za prava radnika. To je izvorni cilj praznika rada koji je, navode, simbol radničkog vapaja za bolji standard, život i plate. Prvomajski protest pod sloganom "Veće plate za opstanak i ostanak" bio je nekoliko dana posle sednice povodom 120 godina od osnivanja sindikata još jedna prilika za ukazivanje na položaj radnika u Srbiji koji je, navode, i sindikata sve gori. Navode i predloge usmerene ka poboljšanju položaja radnika. Treba povećati zarade, treba jednostavno uvesti red u privredi. Zna se minimalac koliko vremenski može da se isplaćuje, ne može duže od 6 meseca bez saglasnosti sindikata. Dalje, sve ove firme koje dolaze sa strane, jednostavno država mora da ih obavezuje da poštuju sve naše zakone i o bezbednosti i zdravlju na radu i zakone o platama i da jednostavno da se dozvoli radnicima da se sindikalno organizuju. Jer kad imate sindikalno organizovane radnike, oni mogu da svoje zahteve i realizuju na jedan, kažem, način i uz dogovor, a može normalno i štrajkom, jer i štrajk nije protivzakonit. Zalažu se za povećanje minimalca već u septembru. Ali da li će vlada to prihvatiti? Poslodavci znamo da neće, jer poslodavci stalno kukaju kako nemaju sredstava, kako su njihove firme u problemima i slično. Ali radnici su ti koji prave dohodak i za poslodavce, i za državu, i za sebe. Cena potrošačke korpe je daleko iznad platežne moći građana. Čak i one plate prosečno u firmama gde se rad vredno je više nego u onim gde ima minimalca, ne mogu ta sredstva da pokriju potrošačku korpu. Predlog sindikata, to sam pričao, i koji je potekao da od Pirota pre 2 godine od našeg sesa i na zahtev sindikata, još uvijek nema ni pomenu tome da će se 2 puta pregovarati u toku godine kao što je to nekada bilo. Nedavno je održana i sednica Republičkog socijalno-ekonomskog saveta. Naredno redovno zasedanje gradskog trebalo bi da bude početkom juna. Mijalković kaže da će uputiti poziv aktuelnom predsedniku Republičkog saveta Ljubisavu Orboviću da poseti Pirot i da će do tada sindikat u gradu pripremiti pitanja koja se tiču problema zaposlenih u ovom kraju.